vidi. Mamo, priča sutra, znaš. Pa ne može ovako da... Jo, kao da je blema. Ovo ćemo sve da počeću. Manje od 24 sata se obrnulo. Ona je rekla meni da će dečko da me ostavi da jebe crnkinje kad odeš u Lumbiju, pa nju nije dečko. Jebi ga, imaju tu ovi Pakistanci, ovi Džoganijevi. Neki. Terca, ja ću da te branim. Sada može i da pude čovjek. Jebi ga, brate. Brate, tako je. Idemo ga. Šta teko je? Čestitam. Super ste. Jel? Da. Da. Što, pa što da ne? Budite i vi malo, koji ja.